da pomognem svoje Hani, a ona meni. Da ne kažete da, mislim, evo, sad sam ja njen pomoćnik, mislim, ono, sad zamislite vidjeti koji je to teror. Kaže, ne diraj ništa, ali evo, pomoću, evo, uzmem ovaj harakiri nož, da ne kažem da tamo neke videa gledam i eventualno, ok, isječem luk, tako da, što kaže, bude sitno isjeckan. Gledao sam tamo od kuma kako smo sinoć, on da meni pokaže kako on to zgotivi fino u svojoj kuhinji, svaka čast kume. Ja evo sad ja malo da pomognem svojoj Hani sa sjeckanjem ovog luka, otprilike evo ovako ja to idem sistematski fino i fino se ovako isječe. Ok, ako treba sitnije, nije teško ovako ponoviti, ja ponovim malo koji rez ovako. Sitnije cijele sitnije, a? Ja. To ja znam ja zašto ona mene, nije ona toliko, što kaže baš mene, da ja sad plačem, a ja neću plakat, znate zašto? Zato što imam Rade Berger je tu sa mnom i jedna crnogorska loza. Ovo je iz, koliko sam ja čuo, iz tamo jedne divne oblasti. Ali će me ova oblast srediti do večeras, ali ajde zezam se malo. Evo, sad ona nastavlja pravi... Sad malo ona. Sad malo ti, sad malo ona, isto ko oni maratonci trče počasni krug, ja. Dobro, ajde prvo da pozdravim sve naše fanove i hvala vam što nas pratite. Evo sad ćemo, što kaže onaj, pristupi. Ok, sjeckani luk ćemo staviti u šerpu i malo ga prodinsati skupa sa ovim krompirom koji sam već nasjekla na ploške. Jesi, Cicija, nisi mi se zahvalila za... Evo, pošao sam plakat. Hvala ti doneva. Evo, pošao sam plakat, ja. Eto da pokažemo kako ona pravi musaku, veoma jednostavno, ja. Prodinsati ovo i krompir zajedno, s tim da ću dodati malo ulja, naravno, i začina. Ne boj mi se petljati u program. Ok, idemo na pečenje. Baba, pusti me u program. Da kamerman i šegrt Hlapić, koji hlapljivo jede kasnije to. Šegrt Hlapić. Evo gdje mu nađe to prezme. Hajde, ne veze. Znači, redno smo već uključili, nek se polako zagrijava. A sad krompir i to, taj luk ćemo skupa smiješati. Ostalo ti još jedan komać. Jel? Vidiš koliko ti ja značim u životu. Ti, majke. Moram se prikriti. Ok, znači izmiješat ćemo zajedno i stavit ćemo malo ovoga, kako se zove, vegete i bibera. Suvo pešina, ovo. Još malo i suvo pešina, da. Evo. Sitno, evo, ne puno. Ha? Malo više otvoriš. Ne, pa sada, da ne ode previše. Evo, ko papir je, evo, još? Je. Dosta? Još? Dosta. Eto. Znači, dodat ćemo malo bibera. Ja da si kaka kupla mi jedno 6 piva. Više te košta. Ja, hajde, dobro. Šta mi javaju na moj teflon? Aha. Sada vidio ja za biberi. Dobro. Soli, ja. Ima ovo sada već posle podne spucam sa nekom salatom, baš mi je drago. Baš mi je drago. Sad ćemo tu dodati malo vegete. Kamerman mora da šuti.
Znači miješaš tako. Da sad ćemo malo prodinsati tako. Opa. Pa sve zajedno. Ja, eto. Sad ćemo malo dodati chili powder. Ja, gore. Toliko da malo da taste. A možete dati onu crvene, ako još. Ne treba, no. Znači, bitno je da se krompir smekša upola. A ovdje sam na ovoj strani malo nasjeckala luka, to jest moj tonči. I dodat ćemo u ovo meso, samo dok se malo prodinsta. Da ćemo dodati meso na ovo. Malo mi se luk prodinstao i sad ću staviti malo paprike i na to ćemo staviti meso. Svinjsko, svinjecno. Vi ko hoće možete staviti prema vama šta volite, ali evo ovdje je fino meso koje... Ovdje je svinjetina u opšini. Ja. Znači dovoljno je da se ono malo razabere onako da ne bude izgrudvano, jel? Tako da će to biti musaka sa gickom, Peppa Pig inside. Ovo je bila zadnja epizoda. Znači, prodinsate jedno i drugo, tako da se onako fino razabere i onda ćemo ga spojiti u ovu tepsiju. Ovo ne treba ni masti, jer ovdje već ima masti, jel? Evo kuvarca. Evo kad nam je se meso ovako fino razabralo, onda tek dodajemo začine. Ovako. Baš nice. Malo slači bibera. Trebam napuniti još u tu. I kaj je Mlinčić, Milić, što kažem naši unuci, Milić. Eto Mlinčić, Milić. Ok, daj. To ću ja dopuniti. I malo ćemo staviti još vegete i ovdje. Znači tako otprilike možete po ukusu, nema tu neke mjere. Uvijek se pravi, ja uvijek pravim otprilike, tako da možete sami, što kaže, jel, vidjeti koliko volite slavno i tako. Ok. Stavit ćeš još sad u to. Evo malo ću ja dodati Montreal steak. Da, nekako mi se sviđa taj okus, pa onda malo, nije loše malo dodati. Ok. Malo da šmeka, Super. Još ljudi kad raspisam ovu salatu šarenu, kad otvorim, čekaj da vam donesem da vidite koja salata. Ova poljska. Piše Rusijan salada, pogledajte unutra. Kupus, ovo, ono, nema šta nema. Jel imate presa, onako kiselo, malo slatka? Od ti, Boga, piše salatka rosajaska. Ti majki sve. Tako da, znači, oboje se fino izdinstalo. I sad ćemo samo staviti u tepsiju koju sam već pripremila ovdje. Ajde, znači... Isključit ćemo sve. Ma nema to, kod moje Hani ide ekspreso. Ok. Dotle ja zalivam. Zovem se O'Sullivan. Znači stavit ćemo jedan red krompira prodinstanih. Ok. Tonči O'Sullivan. Opa. Znači tu je ta tehnologija, a? Čekaj. A tako i uglavnom poredate jedan red krompira tih prodinstani, jel? Još koji vam, čoškić. Tako je. Ajde, dobro. Čekaj sad, viš kad se zalipe, jel? Može se popurt. Popruš se. Dobro je. I sad... Staviti to meso prodinstano. Opa. Spektakl. Ok. O. Našo. Gledao sam isto neku svinjokolju ili kako oni kažu dole, ala Mađari, kako oni nazivaju, pa kaže to je kod nas riječ skoro ista značenje, a gledao sam kako pale svinjče
sa slamom. To je moj tata radio i kaže to je obično takav bio tehnologija. Malo ko je šurio, već manje više se palo i sa otučkom od kukuruza čistilo. Ne znam da li ste gledali taj video, ali evo. Meni dobra je ova musaka, ja, svinjska, od Gicka. Od Gicka, evo Gicko. Sve ćemo mi to fino raširiti. Ja, okej. Super. Znači, red dole krompira, red mesa, a ovo i fački na vrh red, taj krompir, sav se može istrest, ja. Super. Malo još ulja, može. Ja, dobro. Pa ćemo ga samo rasporediti gore na vrhu. Biće spreman za rernu. To ti sada igraš po klape, jel? Da. Okej. Dobro. Ko zna šta je poklapa, ja? Kad sam rekao ti po onom neki dan u onom albanskom storu, da sam igrao pola cijelo sa ovim njegovim zemljakom, dok sam živio na toj zajedničkoj zoni kanal, kad je pukao smijać, čuj pola cijelo, pa to je bilo sličice, to je bilo zakon. Da. Uvijek njegov stari babo mu kupe, ja ga oduvam. Lopov, Srednje Bosne. Brza ruka Srednje Bosne, ha? Ma nema šta nismo igrali, zidura, poklape, šiške, bliške. Okej, evo da... To bi bilo to. Ja. Ma nema, to je stara, perfekt. Dobro, sad ćemo ga staviti u rernu na nekih možda 30-35 minuta, zavisi kako je čija rerna jaka. I uglavnom pogledate malo, recimo poslije 30 minuta pogledate je li gotovo i ne treba njemu puno, jel? Ja tu obično ovdje u ovom korneru napišem koliko minutaže i tako. Okej, ide sad u rernu. Ovdje sam stavila 2 jaja i malo ćemo tako smutiti. Dodat ću malo ovog heavy cream ovaj. Šta praviš? To ću staviti od ozgo na musaku, jel? Znači dodala sam malo krima i stavit ću malo mljeveni sir, barendani sir, 1-2 šahlje. Znači to ćemo sad samo tako malo izmiješati i preliti preko onog krompira. Preko kad bude gotovo, preko te ja, da zapeć. Krompir je već gotov. Pa ćeš zapeći, ja. Okej. Poslije 30 minuta već je fino se ispeklo. Sad ćemo samo preliti sa ovim što sam već pripremila. Po vrhu, jel? Da, po vrhu i zapeći. Ponovo ćemo zapeći. Da se uhvati kora i to je to. Nekih možda 5-10 minuta, 10 minuta možda se fino to zapeče sve. Super. Ajde. To je to. I sad ćemo znači zapeći u rerni. Evo sad kad je gotovo, znači kad je ona izvodila, ima tu još neke juhice, supce i ovo će ona izvoditi pa ću vam ja sam pokazati sliku kako to bude fino, servirano, ja. Ok.